Danas je četvrtak, 3. novembar 2016. godine i 10 sati i možda minut jedan. I znači da je vreme za još jednu jutarnju kafu u omiljenom društvu. Omiljeno društvo četvrtkom, gospodin Darko Glavaš, pre svega domaćin. Dobar dan svim gledalcima. Stvarno je zadovoljstvo družiti se sa svima vama na našoj televiziji, naravno i na BN-u, ali ovo je definitivno jedna emisica gde nismo skrenuli probleme samo na grad Beograd, nego smo praktično probudili svest naših sugrađana po više tema, a na zajedničke teme svima. Tačno tako. Sada ćemo vrlo precizno da najavimo našeg sljedećeg gosta, to jest našeg gosta, Budimir Grubić. Dobar dan, tada, molim da se zna. Nije ni Buda Grbić, ni Budimirović, ni svašta sam čovjeka prekrstio, nakrstio ovih dana kad je bio ovdje gost. To znači da sam puno puta bio ovdje. Bio puno puta, tako i sa razlogom, moj sa razlogom. Danas ćemo također pričati o onome što evo jeste delatnost i kuće u kojoj radite i vaša lična, znači veterina, JKP, veterina Beograd, odnosno vi ste veterinar, ili tako, i onda ste u materiji 100%, kada su kućni i ostali ljubimci u pitanju, pa pitajte. 2650485. Sve što vam nije jasno, a ne, ili neko čudno ponašanje, ili generalno kakva je situacija kada su pre svega psi u Beogradu, psi lutalice, tako i tako da. Nešto smo nas dvojica, Darko i ja, ovdje izrekli jednu jeres, ovdje smo rekli, da se ja pomerio na svaki slučaj. Dakle, rekli smo šinteri, ovdje puta se Buda na ljudi. Gospodine Budo, što? Pa kako, zašto? Zašto? Prvo, šinteri odavno ne postoje. Šinteri su nekada davno bili ljudi koji su sklanjali, zlostavljali pse. Mi sada u okviru veterine Beograda, odnosno javnog komunalnog preduzeća, imamo zoohigijeničare. To su ljudi koji su obrazovani, koji su podučeni, koji imaju prosto izuzetan odnos prema psima i oni se zovu zoohigijeničari. Tačka. Nekadašnji šinteri koji su se edukovali i postali plemeniti? Delom da, a delom imamo i potpuno nove ljude. Znači, šinteri ne postoje? Ne postoje. Računite da se dosta promenio i sam ciklus kada se životinja praktično uhvati pa odvede na tretman. Znači, ranije je bilo dosta uništavanja životinja, to sada nije slučaj. I to je ono što vrlo često ulazimo i u dijalog sa sugrađanima kada se uklanja životinja sa ulice. Jednostavno, životinja, postoji potreba u određenim momentima da se sa staništa koji njima nije prirodno sklone životinje koje tu ugrožavaju, znači, bezbednost lica i oni se tada premeštaju u azil. Kako je ranije to bio slučaj, Budo? Ranije je postojala i eutanazija, nažalost. Ako se ne pojavi vlasnik, ja ne bih sada da prejudiciram stvari, ne znam koliko je to dugo bilo i koji je vremenski period bio predodređen da se životinja, odnosno pas čuva, pa nakon toga da se uspava. Naravno, mislim, po hiljaditi put to više ne postoji. To je važno da svi znaju. Naravno, ne samo da ne postoji prosto javno komunalno preduzeće Veterina Beograd, brine i o onima koji vole i onima koji ne vole. Mi smo tu da zbrinemo životinje, da čipujemo, vakcinišemo, sterilišemo, da vodimo računa o njihovom zdravlju, a s druge strane da vodimo računa i o ljudima koji su ugroženi od pasa koji prosto imaju jedno neko neprimereno ponašanje, što je potpuno normalno ako se ljudi neprimereno ponašaju, pa postoje ustanove koje, jel da, postoje zbog toga, tako i institucija veterine u tom smislu svakako ima način da te životinje koje su agresivne skloni. Na ono pitanje koja je to vrsta pasa koja se sklanja sa ulice, koja se ne vraća. Prvo agresivni psi, drugo psi koji su ujeli. Psi koji se nalaze na lokacijama, odnosno na mestima gde njihovo prisustvo je prosto neprimereno i neprirodno. Pričamo o bolnicama, obdaništima, školama, školskim dvorištima. Naravno, uvek tu ima izuzetaka, pošto nijedno pravilo ne ide bez izuzetka. Tako i u ovoj priči imate pasa koji su prosto maskote školskih dvorišta, školskih obdaništa. E, kada pričamo o institucijama kao što je klinički centar, i ostale slične, zatim neke političke institucije, ne pričamo zato što su političke institucije, nego zato što tu fluktuira veliki broj ljudi koji dolaze po poslu,
prosto psi u takvim okruženju ne ide da budu. Takvi psi se sklanjaju i naravno veliki broj pasa, ja ću vam reći, ove godine smo udomili preko 450 pasa. Što, da. Isterilisali, to ćemo posle ispričati svakako, isterilisali smo skoro 4000 pasa. Teško je izbrojati, a ne odraditi sterilizaciju, čipovanje, vakcinaciju i vratiti na lokaciju. Inače, optužuju nas stalno kako mi ne vraćamo pse. A ja sad postavljam pitanje, ako smo isterilisali 4000 ove godine samo, a ja u svojim azilima imam 3500. 3500? Kamo ovih 4000? Znači, praktično, svi su vraćeni. Neko se javlja, da čujemo ko, izvolite. Halo. Izvolite. Halo. Da, izvolite, rekao. Pa samo želim da gospodin završi, pa da vam... Evo, gospodin, sad upravo stavio tačku i zapetu. Dobro jutro i vas pozdravljam sve. Drago mi je da se vodi računa o tome, ali mogu... Stišite televizor, ljubi vas, Neša. Stišite televizor. Dobro. Ajte, molim vas, da se bolje čujemo. Vidite, stišite samo. Ja jedino da vam kažem, mogu vam reći da je u malim mestima to nije tako kako gospodin priča. U malim da, u velikim gospodin je odgovoran. Da, u velikim odgovoran, je možda tako, ali u malim Beograd, nije. Nažalost, a za mala mesta nije odgovoran. Godinu dana se ubijali odmah, kad ih uhvata, ubijaju ih i bacaju u neku jamu. Ja sam imala psa koji je bio bogalj, imao je slomljenu nogu, ali su ga uzeli, on je izišao ispred kuće i uzeli su ga, on nije nikad izlazio napolje, niti je nekom pravio problem. Samo da vas pitam, i ubili su ga, nažalost nisam mogla da ustanovim ni gde je ubijen, ni koga je ubio, ali rekla sam da to nije u redu. Bolje bi bilo da obaveste građane da dođu po svog psa i da plate kaznu, jer nikad se neće naučiti da ne puštaju na ulicu. Trenutak, odakle vi zovete? Zovem iz Vrdnika, ja sam se javljala svake emisije. A vi ste divni što se javljate i meni je mnogo drago što pratite ovaj program. Svaki dan vas slušam, sata, tri sata. Divno, hvala vam na tome, a evo sada ćemo pokušati, znači Vrdnik je u pitanju. Vrdnik je u pitanju, jeste, evo ja samo jednu stavku pre nego što struka stvarno kaže svoje, pre svega ovo je za svaku osudu. Ovo je strašno. Znači ovo je za svaku osudu i sad da stavimo tačku na to, jer znači evo mi ćemo ovde sada da pričamo o primerima Beograda. I ja bih stvarno voleo da i druge lokalne samouprave i uprave preuzmu sistem kako se to radi u gradu Beograda. Evo, gospodine Budo. Ovo je jedan... Strašan primer. Strašan. Nije primer, nego je neprimer. Dobro. Prvo, evo ja ću vam reći, nažalost, Veterina Beograd, odnosno javno komunalno preduzeće Veterine Beograd, nema nikakav uticaj u Vrdniku. Mi naše radne zadatke i sve ostale zadatke obavljamo u okviru grada Beograda, znači beogradskih opština, odnosno najšireg područja grada Beograda. Svakako, vaša lokalna samouprava je uvek dobro došla da dođe u Veterinu Beograd i da se iskonsultuje, sagleda, preuzme i edukuje u smislu šta, kako i kako smo mi to zapravo osmislili, napravili, kako to funkcioniše. Naravno, pa pozitivne iskustva i jesu nešto što treba da se prenosi i mi stvarno želimo da pomognemo svim lokalnim samoupravama i to je stalno bio i primer. Evo, primjer Beograda, tako. Apsolutno. E sad, s druge strane, svakako da ne... Da, rekao ste da ste obavešteni. Nažalost, nećemo saznati od vas da li je pas bio čipovan i vakcinisan. Verovatno da je bio čipovan. U obavezi su bili, bez obzira što lokalna samouprava u Vrdniku ima neke druge načine ponašanja, oni su zakonski u obavezu bili da pročitaju čip i u tom slučaju da ste bili ubeleženi, verovatno bih vas obavestili. Neko želi da se javi u ovom trenutku da čujemo ko, izvolite, dobar dan. Dobar dan, Neša, vama i vašim gostima i baš mi je ta draga emisija, imala bi nešto da kažem. Izvolite. Zovem iz Beograda, područje Petlovo Brdo. Izvolite. Ovako. Mi u ovom kraju imamo, kao i svugdje, staništa pasa, a ima nas par stanovnika koji smo pomogli i društvo, ovi što dolaze po sterilizaciji, da ih vode u sterilizaciju, učesnici smo svega toga.
i uspješno radim, ali kod nas je veći problem pojedinih ljudi koji su ni agresivni, pasini, psi nisu, ali su ljudi. Bacaju petarde na njih iako su mirni i mislim stvarno su dobroćudni i to, tako da problem više ima i ja stičem utisak od strane pojedinih stanovnika koji ih mrze i napadaju nas koji smo pažljivi prema tim psima jer ja u letnjem periodu sipam vodu, bolje da pije vodu nego da pobesni. Onda imaš problem od tih pojedinaca. Tako da... Ja mislim da stvarno je greota prema životinja, to je živo biće, oni su dobroćudni, ali ne vredi, imate, ljudi su opasniji pojedini nego psi, uopšte psi nisu loši. Ja vam pozdravim i hvala vam puno. Hvala vama što ste uzeli učešće u ovoj temi i dali svoj doprinos, naravno, da imamo neke primere. Evo, kažemo, ovo je lokalitet Petrovac. Pre svega, ali hvala ajde, ne možemo da generalizujemo. Ne možemo da generalizujemo, znači, pre svega, hvala gledateljki sa Petlovog brda. I činjenica je, za životinju uvijek znamo šta nam misli. Znači, po njenom stavu, po njenom ponašanju, po njenom predloženju. Nije to uvijek slučaj kod ljudi. I životinje imaju daleko iskreniji odnos, jer, nažalost, kada se dešava neka neprijatnost sa životinjom, ona je izazvana opet od strane čoveka. Ja kao neko ko je ceo život sa ljubimcima, mogu da kažem da se protivim svakom napuštanju životinje i izbacivanju iste iz kuće. Nažalost, ovaj rubni delovi Petlovog brda, Čukarice, Rakovice imaju dosta ovih neformalnih naselja koji su stalni izvor novih lutalica, kako pasa, tako i mačaka. I tu jeste opet Veterina Beograd koja nam pomaže da baš sterilizacijom kontrolišemo veličinu populacije. Dobro, neko se javlja, sad moram da dam reč ponovo nekom. Biće šanse za komentar. Budo, a vi sada izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Ja bih htjela da pozdravim sve u studiju i samo da kažem, što se tiče kazne, ja mislim da su jako male kazne kao kazne. Inače, kad se ljudi po džepu uhvate da moraju da plate, onda bi malo se i više opametili. Jer recimo kazne mogu da budu i za nas. Pogledajte na svako stajalište, koliko ima opušaka, koliko ima žvaka. Pa grad bi od toga mogao da zaradi puno, a ne da plaća osoblje da čisti za nama. Mislim, i sebe uključujem u to. Hvala vama i vama. A što se tiče životinja, kako bi bilo sada neko uzme kozu, ovcu, stanu i da čuva? Pa mislim, stvarno smo otišli iz krajnosti u krajnost. Da ja trpim ako neko čuva kuću da mi piše na terasi, izvinite, ali tako je. Pa tako se kaže. Ali ne mogu ni deci u parku da izađu da ne bi ugazili na to. U to. Izmet od životinja. Eto, toliko ja vas pozdravljam. Hvala, evo Budo, ovo je sada odlično za vas. Pa da se dotaknemo one prethodne priče o ponašanju ljudi. Kako bi rekli, no comment. Ja se svaki dan, odnosno Veterina Beograd, odnosno naši ljudi, zoohigijeničari, nakon toga naše kolege veterinari, svi iz veterine se zapravo nalaze u jednoj izuzetno neprijatnoj situaciji. Nalazimo se između ovih gospođe koja se javila, koja voli, i ovi koji ne vole, odnosno koji se plaše, koji nisu ljubitelji ili šta god, kako god to nazvati. Izuzetno je teško balansirati kada se nađete između čekića i nakovnja. To je Sizifov posao. Nezahvalno mesto. Jeste, nezahvalno je mesto. Morate odgovoriti jednima, morate odgovoriti drugima. Svakako, naš posao jeste da mi odradimo posao da i jedni i drugi budu zadovoljni. Uglavnom jesu, ali znate kako? Prosto ovo je ogroman grad. Veliki broj ljudi, veliki broj pasa. Samo da nam ne pobjegne misao, Budo, molim vas, izvinjavam se, Nešo. Odgovorno vlasništvo. Odgovorno vlasništvo, čipovanje i kaznena politika, jer da idemo i k ovom drugom razgovoru, jer to je... Sad bih rekao, priča o kažnjavanju. Znate, kad pređete brzinu, radar vas uhvati, kaznu morate da platite, tu nema razgovora. Pretpostavljam da zakonodavac će imati sluha vrlo uskoro, pokrenuta je inicijativa da se zakon o dobrobiti životinja u tom delu kaznene politike promeni, da se ne pooštri, nego prosto da njegova primjena bude primenljivija
Da bude da krene se primenjuje. Znači. Jeste, da se primenjuje i da suština priče odgovornog, odnosno neodgovornog vlasništva konačno dođe na mesto tamo gde treba da bude, a to je da počne da se sankcioniše zbog iz kog razloga. Mi smo kao javno komunalno preduzeće Veterina Beograd pokazali da osnovnu primedbu svih nevladinih organizacija, sterilizacija, evo, 4000 sterilisanih ove godine. Nažalost, mi i dalje na ulici imamo zbog neodgovornog vlasništva i naravno ima tu još stvari koje ćemo kasnije pomenuti, koje su zapravo osnovni generator novih mladih pasa. A još dodati samo jednu stvar da bi svima bilo jasno. Na čekanju imamo 120 ljudi prijava štenaca koji su napušteni i bačeni na ulicu. Znam nekih pet sada tamo u braći Jerković. Pomnožite 120 sa u proseku 5-6. Znači, 720. Evo sada se ponovo neko javlja. Mi ćemo nekako da prođemo kroz ovu emisiju tako što ćete se vi javljati, a ja ću stvarno budem ovako da najemo. Vidite što sam se spremio, a bio vredan. Ajde vi sad i vi ste vredni. Ajde vi sada, pošto ste vredni od mene. Izvolite. Dobro jutro. Zovem iz Rakovice, ja sam pored telefona. Pa ništa, vezano za tu temu, vezano o tim kućnim ljubimcima, ja imam kućnog ljubimca i smatram da sam vrlo i odgovorna i tako. Ali prosto nekad mi to smeta, znate, ta halabuka, te neodgovorni vlasnici, te ima pasa, te ovo, te ono. A niko ne kaže o ljudima koji su toliko prljavi, koji bacaju sve i svašta, o papirićima, o žvakama, o... Ma mislim da vam ne pričam, znate. I sad niko ne priča o tim ljudima koji nemaju to osnovno neko kućno vaspitanje, nego sad pričam o tim kućnim ljubimcima i ja se slažem da ima ljudi koji su neodgovorni. Ali mislim da ih je u manjini, znate, a da je u većini su ljudi koji, eto tako, svašta nešto bacaju, suprug i ja krenemo negde, onda idemo skupljamo u kesi, to isto, skupljamo te papiriće, verujte, te gluposti. Verujte mi, nije mi teško da se sagnem, da pokupim najlon kesu, boli me, želudac mi zaboli kad to vidim. Hajde ovako da vas pitam nešto, znate gde je škola Ivo Andrić? Znam, kako da ne. E, znate za akciju koju su oni nekoliko puta već sproveli u delo, a koja se tiče kućnih ljubimaca, Deči zoološki vrt? Ste videli to ili ste upoznati sa tim? Ne, evo... Pa vidite, sad ćemo da obradujemo i vas, a boga mi i sve naše gledalce, a najviše gospodina Budu ovde i Darka, koji će sada da vide na primjeru kako mogu da se deca animiraju, da se roditelji animiraju, da se konačno i lokalna samouprava uključi u celu priču i da vidite kolika je to ljubav i koliko ima i kakvih sve kućnih ljubimaca ima. I se slažete? Ma kako da se ne slažem, šta vam je, evo suprug i ja smo ko mala deca pored naše mezimice, mislim. Kako se zove mezimica? Tina. Ja, a kako Atina joj je pravo ime, kršteno, Atina, šalim se. Atina joj je ime, ali zovemo je Tina i kažemo Tina nacionale jer je znaju svi u kraju kao jednu pozitivnu i dragu. I... Koji deo Rakovice? Pa ja sam gore, mi smo Kosmijskog odreda, taj deo bližeg Skojevskom. Skojevskom naselju, lep deo, lep deo. Samo da recite, pasmina je koja? Patuljasti pinč. Patuljasti pinči. Patuljasta čibuljica. Čibuljica. Ajde da pogledamo, ne znam da li je bila, ali nemojte sljedeći put propustiti da je pošaljete ovdje. Broj 5. E, dobro, vidimo to u školskom dvorištu osnovne škole Ivo Andrić. Ja se zahvaljam, naravno, direktoru Milanu Pašiću, koji zaista ima sluha za sve ove dečije ove avanture, pogotovo, evo Budo, gledamo tu šta se dogodilo. Pa evo šta se dogodilo, znači tu negde pred početak ili pred kraj školske godine, već se ne mogu da setim, nije ni važno, tu je bilo i muzike, vidimo razglas. 1000 dece se tu skupilo sa svojim kućnim ljubimcima. Koliko je tu pozitivne energije? Računajte da je životinja prijatelj, najbolji prijatelj vašem detetu, da li na period od nekoliko godina ili od nekoliko desetina godina, zavisi od toga koju životinju izaberete. A ovo je nešto što je praktično praksa u celom svetu. Jer taj dan kada se deca druže sa svojim ljubimcima i kada svako pokazuje kog ljubimca ima... Pokazuje i kako se neguju i priča o njima priču, svako zna svoju priču. Približava pod jednom životinje samoj zajednici, a opet sa druge strane stalno podiže svest. Zašto? Evo, sada idemo baš u vreme praznika i pričali smo pre početka ove emisije
i nažalost, evo uz ove lepe kadrove i nekoliko stvari da kažemo koje nisu toliko lepe, a to je, hoćemo detetu da kupimo ljubimca. Kornjačicu, ribicu ili nešto veće, mačku, psa, papagaja. I onda se dešava jedna strašna stvar posle toga. Nismo dobro razmislili o celoj svojoj odluci. Nismo se usaglasili sa komšijama, sa celom porodicom i na kraju životinja prerasta u problem ili ono što je još gore, nosite na ulicu i ostavljate. Ta životinja ne zna ni kako će se snaći, ni šta će da radi. Ona postaje plen ili na kraju postaje problem celog jednog dela grada. Tako da još jednom, razmislite. Ovo je, znači sve što uzmete, niste uzeli njegovom voljom, nego ste uzeli svojom voljom. Tako je, bravo. I zato se ponašajte odgovorno. Budo? Da, odgovorno vlasništvo nije samo čipovati, sterilisati, vakcinisati, odgovorno vlasništvo je i ljubimcu, odnosno životinji koju smo uzeli, omogućiti sve vrste potreba koje su njoj stvarno potrebne, neophodne. Od hrane, od nege, pričamo o ne samo medicinskoj, nego o higijeni kao higijeni. Potom imamo šetnja, odgovornost kada psa ili bilo kog drugog vrstu ljubimca treba izneti da obavi svoje potrebe ili omogućiti da to učini u stanu pričamo recimo o mačkama. Jasno. Dobro, ja sada pravim blagi zaokret ka Obilićevom vencu. Blagi. Čestitam. Ne, ja sam, ovo je bilo čestitka za ono što se u ovom trenutku tamo događa. Na neke dve lokacije sam bio, vidjet ćemo prvo jednu, pa posle drugu, a sve je tu u tom krugu. Dakle, molim sada broj 1 uz mogućnost da komentarišemo malo. Odmah posle toga ćete vi da se uključite, ali prvo da vidimo, ovo kratko traje, ali dakle, vidjet ćete šta se u ovom trenutku u centru, u srcu Beograda, odmah do Darkove česme događa. Molim broj 1 kao pokrivalicu, draga režio, ali to može. Evo, čekamo. Evo. Naravno, ovde pre svega moramo da istaknemo da je sve ovo zaslugom Direkcije za građevinsko zemljište i izgradnju Beograda, koja je sprovela tender u zakonskoj proceduri, izabrala izvođača i trenutno su znači, u toku praktično radovi na proširenju pešačke zone, konkretno znači, Obilićev venac, Kosančićev venac i okolne ulice. Ovo je nastavak samoorganizovanih aktivnosti Gradske uprave grada Beograda koje su počele prošle godine samim proširenjem pešačke zone i jednostavno evo, vidimo delove transformacije praktično jedne ulice koja je bila dosta prometna, ulica koja je vodila ka garaži. Također pominjemo da parking servis privodi uskoro kraju radove na garaži Obiliće Venac, gde su povećali kapacitet. Naravno, parking servis je opet gradsko preduzeće koje odlično strateški planira šta i kako i uklapa se u sve projekte grada Beograda. Tako da, moment kada budemo ukinuli, ovde smo imali nekih 45-50 parkinga, kada se ukidanje ovih parkinga, znači, stavili bi stanovnike ovog dela grada u problem. A ovdje će biti stepenište, tako? Stepenište, kaskadno, znači ovdje će pre svega biti posađeno 50 stabala. Tako je. Od jedan. Onda negde oko 2000 kvadrata zelenih površina, negde oko 5000 kvadrata površina pod novim zastorom kamenim i bit će 48 kandelabri. Ima tu malo zvuka kako brekće ova mašina, ako može. Po ugledu na Knez Mihajlovu ulicu, naravno jer cela ta zona će biti uniformna. Naravno, promenit će se načini života jednog dela naših sugrađana, ali samim uvođenjem pešačke zone i proširenjem pešačke zone stvorili smo uslove kao odgovoran grad ili kao odgovorna gradska uprava da procveta praktično mali biznis u celoj ovoj zoni. Pa evo, transformacijom samo ulice Vuka Karadžića, transformacijom dela kod Crvenog pevca, kod česme Crveni pevac, i transformacijom zvane Jovine ulice, praktično privreda u celoj toj zoni je procvetala. Ajmo odmah broj 2, ajmo u nastavku broj 2, tu sam ja bio, to sam ja snimio svojim telefonom, ali lepo sam snimio, nećete mnogo ljudi, ako što odlični, vidite. Odlični su kadrovi, moram da pohvalim. Pa ja, hvala. Ajde sada da pogledamo, idemo sada da pogledamo vas, da čujemo vas, izvolite. Halo. Izvolite. Halo. Dobar dan. Dobar dan, poštovanje.
Gospodo, srećna sam što vidim gospodina Budu. Posebno dugo ga nije bilo. Ja imam moju Bekicu, to je moj najbolji prijatelj. Ja. I kritikujem stalno zašto ne skupljaju fekalije za svojim ljubimcima, to nije teško sageti se, ali ne vredi, takvi smo ljudi, šta da radimo, ali ja se sa njom ispričam i ona me ne prošeta. A ovi ulični psi neće vas dirati ako ih ne dirate. To svi treba da zapamte, da se ne plaše, da ih ne gađi. Mogla sam da kupim čizme sad, pošto mi je Beki povraćala, ali za veterinara je otišlo i ima bolji pasoš nego ja. Je li tako? Znači da moramo biti odgovorni. Eto. Videla sam za kućnim ljubimcem, to je zlatni retriver, dvoje mladi su šetali, a iza njih pas koji je obavio fiziološku potrebu i znajući videla sam pantličaru sa člancima, jesam li u pravu? Vrlo verovatno. I to je bilo jako ružno, nisam mogla da ih stignem, ali treba da znamo da širimo i zarazu na neki način. Tako je, jeste. A gospodina Glavaša, njega moram da pozdravim, on zna svako ćoše i možda bi bilo dobro, ne tražim dopise, molim vas, neću papire, da se u Orfelinovoj postave ove kante za smeće, one male, na te ulične bandere ili šta li ima, jer to su privatne kuće i nigde ako prolazite Orfelinovom nemate gde da bacite kesicu, jedino ako uđete u veterinarsku ambulantu. E, dobro. Eto, Neša moj dragi, on radi u saradnji sa Telekomom, zato što uvek moram prvo da pregledam njegove... Ja toliko sam, ne smijem sada kažem moje iskustvo sa dotičnom kompanijom. Za svakoga bih radio i tako dalje. Pre svega... Niste tu pravo, ali moramo da čekamo malo, šta vam radim. Hvala puno. Prvo da se zahvalim od srca našoj gledateljki koja se često uključuje u program i koja je pomogla da se dosta problema reši. Opet sa druge strane, dala nam je divan uvod vezano i za našu prethodnu gledateljku Jasnu sa Rakovice. Ovde stalno skrećemo pažnju na odgovorno ponašanje ljudi. Na to kako treba da se ponašamo, kako da vodimo brigu o našem gradu i zašto nije pre svega lepo prljati, uništavati i sve ostalo. Čak smo više puta pokazivali one plakate, naravno građani ih preuzimaju, gde na neki šaljiv način pokušavamo stvarno da približimo najmlađima, pre svega, kako trebaju da se ponašaju, kako trebaju da čuvaju svoj grad. Jer, nažalost, to smeće ne sleće spontano, niti nam to neko šalje, to sami pravimo, nažalost. I opet, evo, upućujemo apel. I ovaj vikend je akcija uklanjanja kabastog otpada. Kabastog otpada. To naša gradska čistoća radi bez nadoknade. Naravno, to ne znači da trebate da bacite šut, to ne znači da trebate da bacite građevinski materijal. Evo, imali smo sinoć slučajeve na Starom gradu gde je neko tako divno izvalio 4 ili 5 kontejnera, skinuo one lule sa podzemnih kontejnera i torio šut. Lepo. To posle ne može ni da se izvadi iz podzemnog kontejnera, niti može da se... Strašno, ja to ne mogu da razumem. Znači, iskoristite ovog vikenda akciju koju sprovodi stalno gradska čistoća bez nadoknade. Ispraznite vaše tavane, ispraznite dvorišta, ispraznite podrume, garaže, bacite kabasto smeće. Ukoliko vam treba bilo kakva pomoć, javite se Beokomu na poznate telefone, gradska čistoća sedi sa nama, zakažite kada ćete izneti stari kauč, neke stare stvari, da bi odmah tu bila ekipa čistoće da se to odveze, da ne pravimo dodatni nered na ulicama. Telefon, izvolite. Halo. Slušamo vas. Dobar dan. Dobar dan. Poštovanje svima, jel da se predstavljam ili se znam? Mira Katić. Mira Katić. Gose Nešo, hvala na emisiji Premotavanje na smete me do suza. I volala bi da vas negde i sretnem. Hajde dođite, ali sad kad budemo snimali tamo kod Moskve.
kada? Ne znam. Ne znam svega mi. Ne znam kada... Znate kako sam imate dobro... telefon, pozovite me. Jel imam? To se tiče životinja, uvek ih imala, trenutno treći sprat bez lifta, smatiće sa stendovima, peške ne mogu. A, nećete korinču dobiti jer je zabranjen uvoz. Gospodine Glavaše, velika mi je obaveza i slatka dužnost da se vama i svim učesnicima zahvalim na kičenju Beograda. Bravo! Jer ja sa 67 Bravo. Godina ko dete sedim u Knezu. Bravo! I radujem se sa mojim unukom od 7 godina na svom vašem trudu. 5 puta sam bila na Trafalgar Square u Njujorku, ništa prema Knez Mihajlovoj u Beogradu. Ništa. Svi koji ste učestvovali, hvala. Predlog. Ništa nije urađeno u Prvomajskoj, nema veze. Meni ćemo direktno će razum. Ali, na proleće akcija Građani Beokom da se uključimo zelenilo čistoća sjajni radnici i da zajedno izdvojimo prostore za domaće životinje gde će da obavljaju nutu. Znam jedan prostor i donosim predlog. Hvala na svemu. Dobro, dobro. Ja sam se malo uzbudio. Ali nemojte da se sekirate, sve će biti u redu, evo, od ovog trenutka. Odmah da kažem, čestitamo, naravno, pogotovo onaj deo gore, tog cilindra, onaj skver gore, to je neka kočica mala, svetleće će da bude, mogu da mislim kako ćete izgledati, a evo, već ceo grad praktično... Pa, evo, pre svega, prvo hvala Miri Katić, koja je ovde stvarno jedan lep korektivni faktor i dobar nadzorni organ, čak bolji od nekih nadzora po određenim službama, tako da svaka čast Miri. A opet moramo sada da isteknemo, evo, budući mi oprostiti, sad nećemo da pohvalimo veterinu Beograda, ali ćemo pohvaliti javno osvetljenje. Uh-huh. Naše komunalno preduzeće koje je sprovelo javnu nabavku u skladu sa zakonom i koje je nabavilo svu ovu divnu opremu kojom su još uvek u toku dekoracija gradskih ulica. Znači, evo vidimo jedan Brankov most gde smo stvarno pozvali sve koji prelaze sa jednu stranu reke na drugu da... pre svega vide koliko volimo našu zemlju. Znači, dekorisano je srpskim zastavama svetlećim. Fantastično. Opet, sam Trg Nikole Pašića koji smo uključili preksinoć, pravi se jedna velika bajka za naše najmlađe, pošto će tu biti deo novogodišnjeg programa. Knez Mihajlov, ovo što je videla do sada gospođa Mira, to je ništa šta će tek videti, pošto planiramo ove nedelje i sledeće nedelje da završimo dekoraciju Knez Mihajlove ulice, a pre postavke novogodišnje jelke. Vidjet će nešto što ima praktično samo 4 grada u Evropi još. Beograd je na samom vrhu gradova koji imaju ovako lepo novogodišnje osvetljenje i ovako lepo funkcionalno i dekorativno osvetljenje. Iako nekad kažemo Beograd nam je muran, mračan i ostalo, treba otići u neke zemlje u okruženju i treba samo malo sići sa glavnog puta pa da vidite šta je tmurno i mračno, jer tim koji ovde vodi samu grupu za javno osvetljenje grada Beograda, znači Sekretarijat za energetiku, javno komunalno preduzeće osvetljenje Beograd i još neke firme koje tu asistiraju nama, su u samom svetskom vrhu. I grad Beograd je definitivno prošle godine bio jedan od 10 najlepše osvetljenih grada u Evropi, a ove godine pokušavamo da budemo u top 5. Da li mogu ja sada da najavim ovaj drugi prilog koji sam snimao lično juče, znači sveže je, da bismo mogli da sačekamo i dočekamo sve te turiste koji nam sada stižu, idu svi ovi praznici. Idu. Sveti novembar, sveti decembar i januar, sva tri, i februar. Sveta, ne, molim? I februar. I, Valentin, Trifun. Ima, ali ovo sad ide... Usvojamo polako i te zapadne praznike. Da bi sve to moglo da funkcioniše, šta je bitno, pa garaže su najvažnije, da dođete pa da kažete idem tu, ono lepo gore piše koliko mesta ima i tako dalje. U jeku je upravo rekonstrukcija garaže na Obilićevom vencu. Da pogledamo, samo sačekajte, ljubim vas malo, moram ja da pustim ovo da vidimo. Propašće mi snimci. Dakle, broj 2. Broj 2 uz komentar gospodina Glavaša. Naravno, parking servis jedno definitivno od najaktivnijih komunalnih preduzeća ove godine i prošle godine, naravno, uz sam digitalni sistem najave na ključnim gradskim saobraćajnicama, uz postavljanje novih parking senzora koji vam daju informaciju o tome koliko je parkinga u određenoj ulici, da uopšte ne uđete u tu ulicu koliko nema parkinga. I naravno, znači, radovi koji su počeli ove godine na povećanju kapaciteta garaže Obilićev venac, oni su u punom
jeku, a to je sve pratilo strateško ulaganje prošle godine kada su ojačavani temelji. Evo vidimo sada to što radi. Građani su pitali zašto radite samo donja dva sprata, uradite sve odmah. Ne može se uraditi sve odmah. Znači moraju prvo da se ojačaju temelji, što je parking servis uradio prošle godine. Ove godine, znači evo, dižu se dva i po polu sprata, to je pet poluetaža. Čime se povećava kapacitet za dodatnih 200 mesta. Nije to malo. Nije malo, to je, da kažemo, četvrtina garaže. Evo vidimo kako momci rekao nešto vare, rade i ovaj, sve tu se zahuktalo. Darko, kad možemo da očekujemo da ovo primi prva kola? Od prilike. Da kažemo, rok koji smo zadali je kraj godine. Do kraja godine. To je ono što ja i rekao, da bi bilo lepo da... E, i sad da gledamo, još možemo i da se javimo vama. Izvolite, halo, dobar dan, odakle zovete? Dobar dan, zovem iz Beograda. Izvolite. Zovem se Aleksandra i htjela bih da pozdravim vaše goste, a posebno Glavaša, i da pitam da li će uopšte Savska ulica i Savski trg biti okićen. Pošto vidim da je ceo grad okićen i Novi Beograd i kod sajma i sve, samo nije Savska ulica okićena uopšte. Vi ste se javili prošle godine, je li tako bilo? Prošle godine je bilo nešto malo tu kod Palate Pravde i to je to. A Savski trg je isto jako lep i on bi trebao isto da se lepo okiti. Ako ništa drugo, barem neke stare ove ukrase, što se kaže. Jeste vi tu negde stanujete, jel da? Ja stanujem, da, u Savskoj ulici i Nemanjina je okićena. Joj, ne znam, da spitam. Šta je tu danas ulici, bilo? Samo naša nije. Šta je tu tamo danas bilo? Ja krenuo tuda da idem ka televiziji i morao sam preko širina da... Ups. Da, nekim drugim pravcima. Čim danas padne kiša, kiša zastoje. Molim? Čim padne kiša, zastoje. Užasan zastoje bio. Jeste, to nije samo u našoj ulici, to je svuda pa, po gradu. Pa, boga mi, Savska je bila... kao šipak puna. Jeste. Vidjet ćemo, sad će da te dobiti odgovor na pitanje. Pre svega, veliki pozdrav za Aleksandru. Prvo odgovor za vas, Nešo. Jutro su autobusi bili poluprazni. Jesu li? Jesu. Nisam zašto? Zašto su autobusi bili poluprazni? Zato što je nekako običaj naših sugrađana i misle da će stići ranije. Nažalost, dešava se tada jedna kaskadna situacija, to je, stižu kasnije, napravi mnogo veću gužvu na ulicama. Zašto? Neko ko, na primer, 40 ili 45 dana u kontinuitetu, kada imamo lepo vreme, koristi javni gradski prevoz, dobro. Taj dan sedne u kola, on se baš ne osjeća toliko sigurno. Pričali smo i kad je gospodin Okanović bio ovde, pričali smo kad je bio Automoto Savez ovde, baš o tom fenomenu koji se dešava, kada neko ko ne vozi svaki dan sedne u vozilo i sedne u otežanim vremenskim uslovima. Nažalost, tada i dolazi do zastoja. Pa opet, druga stavka, tada se kompletno rastereti javni gradski prevoz, što je apsurd, jer javni gradski prevoz treba maksimalno koristiti kada su ovakve situacije na našim ulicama. Opet, sa druge strane, Savsku ulicu smo baš prošle godine dekorisali, zato što je u momentu kada je sa nama bio gospodin Cincar, javila se naša dama i obećali smo da ćemo uraditi deo kod Palate Pravde, pošto to nije lokacija koja je predviđena za novogodišnju dekoraciju. Ove godine imamo 51 lokaciju gde se postavlja oprema novogodišnja, što je duplo više nego pre dve godine. Stara oprema koja se reparira ići će kao praktično donacija rubnim gradskim opštinama za programe koji će oni da organizuju. Jer to je ono što želimo da uradimo. Sa jedne strane, znači, nova oprema je postavljena, a staru opremu ćemo praktično, jer ne treba samo centar grada da bude dekorisan. Ako gledamo i centar grada, javit će se neko iz Brankove ulice, iz jednog dela koji nije dekorisan, javit će se neko iz Starice Milice koja nije dekorisana. Znači, uvek imamo, a sve je tu u samom centru. Hoće biti nešto za Savsku? Kod Palate Pravde. Kod Palate Pravde. Kod Palate Pravde. Sad, ako mi Neša dozvoli, ima jedna stavka koja nam je sve više istaknuta na našim ulicama, posebno kada se izvode radovi ili kada se izvode aktivnosti. Ja mislim da tu i Buda može mnogo da mi pomogne, a to je sve više napada na naše radnike koji se dešavaju pri obavljanju komunalne delatnosti. Da, da, svakako. U zadnjih meseci po dva dana mi smo imali tri napada, vrlo neprimerena. Jedan radnik je udaren šipkom. Stvarno? Da, metalnom šipkom. Pet kopči imao iza uveta. Potom neke ljubiteljke iz braće Jerkovića. Naši radnici su došli po prijavi veterinarske inspekcije, odnosno po prijavi da je postojao ujed i svakako, mislim, samo
cela stvar se svodi na to da se takav pas prihvati i da se odvede do našeg azila gde će biti u karantinu, da se proveri prosto da li je zdrav, da li postoji mogućnost, naravno besnila u Srbiji, hvala Bogu, nema. Ajde samo kad smo kod toga u ovom trenutku, pitanje je logično, šta uraditi kad dođe do ujede psa? Kakva je procedura? Pa procedura je vrlo jednostavna. Infektivna, sad naravno... Ili mački? Pa ja iskreno nisam čuo za ujed mačke, sem u kućnim uslovima, kada kućni ljubimac ujede, pa u tom slučaju mislim ako je odgovorno ili neodgovorno vlasništvo. Ako je vakcinisano protiv bolesti mačaka i protiv besnila, neophodno je samo isprati ranu i staviti neku antibiotsku mast i to bi bilo to. A u slučaju da nije, mislim, to sad već, jel da... Imamo popriličnu dugačku priču. Prvo infektivna klinika za početak. Onda posmatranje ljubimca, da li postoji neka mogućnost. Naravno da ne postoji, ali znate kako, procedura je procedura i ona se mora ispoštovati. Pričamo o karantinu, jasno. O karantinu, posmatranje dve nedelje, to košta. To košta, znači veterinarska inspekcija, odnosno veterinarska... Kudi kamo više od vakcine, drugo neprijatnost, treće neko vam dolazi, imate dve alternative, jedno da vam četiri puta neko bane u kuću da proveri da li je pas ili mačka tu, da vidi kako se ponaša ili da jednostavno bude u karantinu kod nas. Prosto jedno i drugo košta. Imamo i telefon, odnosno imamo neko pored telefona, izvolite. Dobar dan, poštovanje. Dobar dan. Gledalac iz Beograda, Dobrivoje. Dobrivoje, izvolite. Javljam se da pitam gospodina Glavaša, da mu postavim dva pitanja. Jedno je na temu osvetljenja, novogodišnjeg osvetljenja, a drugo pitanje je uređenja centra u smislu proširenih pešačkih zona. Osvetljenje, gospodine Glavaš, lepo je, ja pohvaljujem zaista tu akciju i viziju kako treba grada izgleda oko praznika, ali mnogo je, tri meseca se struja troši. Znam da imate argumente, nabavili ste štedljive sijalice, ali i one koštaju. Ako ne platimo nešto na mostu, platit ćemo na ćupriji. Znači svakako opterećuje budžet grada, odnosno naši poreze idu tu. Dakle, oko tog osvetljenja moglo bi da bude malo skromnije, odnosno da bude kraće, ne mora, tri meseca, brate. Ajde pred Novu godinu nekako, neka bude dva meseca, ali bar tri meseca, to je čitava jedna sezona. To je oko osvetljenja. Drugo, mislim da se odluka grada o proširenju i spajanju čak pojedinih gradskih zona u pešačke zone, mislim da nije dovoljno istraženo sociološki, da nije dobro prosudirano, jer veliki broj naših građana je starog kova, odnosno starog doba, a također ima invalida dosta. Da li ste istraživali koliko u centru pešačkih zona koje hoćete da spojite, što je posebno, mislim, kriminalno u smislu otežavanja života starih sugrađana i invalida. Da li znate koliko ima starih sugrađana, koliko ima invalida na području pešačkih zona koje spajate? Mislim da ćete znatno mnogo da im otežate život. A kruna tih pešačkih zona i štetnosti pešačkih zona koje se spajaju je i vaša odluka o izmeštanju, odnosno ukidanju trolejbuskih linija kroz Vasinu, uopšte saobraćaja kroz Vasinu ulicu. To je resurs star preko 70 godina. Taj resurs su gradile gradske vlade, prethodnice od Drugog svjetskog rata, čak i pre. Dobro, ali sad to oduzima građanima. Shvatili smo poentu, idemo dalje, sad ćemo čuti Darka. Prvo da pohvalim našeg gledalca, opet i da mu se zahvalim koliko god on bio dobro nameran ili zlo nameran. Nije to bitno, to u sada nećemo ulaziti. Znači, za početak, da li je urađena studija? Da. Znači, odgovor za vas je urađena studija. Gradski urbanista je i najavio uvođenje servisa za naše najstarije gledalce, koji će podrazumovati električna vozila kojim će se oni prevoziti u ovoj zoni. Zona pešačka je uvedena davno, još 80. godina. Podsjetit ću vas, i nije se promenila, osim što je dodato ove godine negde oko nepunih 400 metara. I to koji su dodati, znači, zona uz Crvenog pevca,
uz onu finu česmu što je Neša stalno prekrstio. Onda zona u dužini 90 metara Zmajovine ulice, 90 metara. I zona u dužini od 200 metara ulice Vuka Karadžića. To je ono što je urađeno. Po starom planu, koji je još usvojen 80. godina, znači ako već pričamo kada se šta desilo, ili da li je neko uništio ili unazadio, pošto je to bilo s jedne strane, ako čitam između redova, poruka jeste, tako da onda to je odluka, to jest, koju su donele vlasti daleko, daleko pre ove, ali je to sada realizovano. Realizovano je na dobrobit naših sugrađana i realizovano je strateški. Sa druge strane, ne može se baš dozvoliti ulazak u najuže gradsko jezgro vozilima svuda i kako ko hoće. I ono što je važno za osvetljenje, kao što je gradonačelnik rekao, ukupan trošak osvetljenja za ovaj period od 60 i nekoliko dana koliko radi, sa svim ovim lokacijama je negde oko 2 miliona dinara. Ranije je 27 lokacija trošilo skoro 3 miliona dinara struje. Što znači, ovo je jeftinije. Zašto? Jedna jelka koja se trenutno nalazi, to je drvo koje menja jelku koja je bila ispred dvora, troši 120 vati. Ova sijalica sada troši 3000 vati, samo jedna. Ovo ovde, da, to je... Apsolutno. Znači, ovaj studio troši danas skoro koliko će potrošiti sve lokacije koje smo uključili prethodnih dana. Ja samo moram da kažem... još jedna napomena, evo da se niko ne naljuti, izvinjavam se, broj turista koji je došao u našu zemlju tokom novogodišnjih praznika je 25% veći bio prošle godine. Ove godine već sada beležimo 12% veći priliv turista u odnosu na prošlu godinu. Šta nas tek čeka sa programima i koliko to utiče na privredu, na poreske obveznike i na one ljude prema kojima imamo odgovornost, to je sad posebno. Ništa ne dolazi u mrak. Upravo sam teo da kažem, neka im bude dozvoljeno, nemojte se naljutiti na mene, dragi prijatelji, dragi gospodine, drago mi je da nas gledate, drago mi je da ste sa nama, ali preispitajte malo vaše razmišljenje. E, toliko, znate zbog čega, upravo zbog toga ovo smo čuli. Još jedna stavka, to smo već imali više puta. Mrak, vozila, izdubni gasovi, a s druge strane imamo baštice, opuštanje, šetanje, trčkaranje, dečice, sve to. Ja nisam političar, ja sam operativac. I moj posao je da operativno sprovodim stvari koje se rade na našim ulicama. I ono što ja mogu da kažem, što je prvo iskustvo sa terena, a to je u ulici Vuka Karadžića, pre početka rekonstrukcije imali smo, na primer, 300 mesta u baštama i u lokalima. Sada imamo negde oko 600 mesta, samo u baštama i lokalima. E, tu je ta poenta, dragi prijatelji. Znači, turizam je... To je samo Zmajovina ulica. Tačno tako. Mi moramo da dočekamo te strance, da im omogućimo da nam daju pare. Dve galerije su se otvorile samo u Zmajovinoj ulici nove. Ma razmišljate tako. Dve radnje koje su bile zatvorene, takođe su otvorene. Optičarska radnja, divni ljudi koje moram stvarno da istaknem, evo, upoznao sam ih samo tokom obavljanja delatnosti, kažu da se i njima u optičarskoj radnji povećao promet zato što je sve više turista koji tu dolaze. A imali smo jednu ulicu bez jednog stabla, gde su se stalno gurala neka vozila, nešto videli smo kakva, znači bilo ih je najrazličitijih, na najrazličitije načine koji su ulazili u zonu gde nije bilo dozvoljeno saobraćaj, a sada imamo jednu divnu zonu gde se osjećate bezbedno sa vašim najmlađima. I bezbedno će se osjetiti svi oni koji budu posetili Beograd. Evo sada je to, ulazimo u špic te turističke sezone kada je Beograd u pitanju. Vi sada, naravno, izvolite. Halo. Dobar dan. Dobar dan. Šta vi kažete? Pozdrav svima u studiju iz Beograda. Zovem. Loše je vreme u Beogradu, gospodine Nešo. U kom smislu? Pa, pada kiša. A, kiša, pa to. Da, da, da. Šalim se malo, naravno. Ja isto. Sve bih pozdravila u studiju gospodinu Glavašu. Samo bih ga zamola da se ne osvrće na hejtere. Zato što mislim da je pozitivan i da dobro radi svoj posao. Ja to govorim ovako gledajući ovu emisiju. Gospodin Budem je ostavio utisak kao staro-novi direktor, mislim da od prošle ili pretprošle godine direktor veterine, da voli životinje. Šta sam htela da vas pitam? Nešto, ja nisam gledala prvih 10-15 minuta ove emisije, pomenuli ste pet kučića u braći Jerković. Ja ću zamoliti gospodina Budu. Pet kučića najslađih na svetu. Da, to su štenci koje neko ostavi u kontejner ili pod kontejnera.
Ako može gospodin Budo da utiče, znam da ima samo jedan azil za štence u Beogradu. Ma nemam ni azil, imam odvojeno parče za štence. Ako možete da utičete, da dođe neko da odvede štence... Ja... Biće urađeno za pola sata. Hvala, srce ste. Gospodin Jovanović, ja samo vi dajte adresu. Mi smo najgore naselje po tom pitanju. Ja sam zaštitnik životinja lokalnog tipa. Sve sam ženke sterilisala u braći Jerković. Ali nam neko uvek donosi i ostavlja. Znači sve sam ženke sterilisala, nemamo podmlatka, neko dolazi i stalno ostavlja štence. Ili u dom, da ne zrnu tu decu, znate da je prošle godine dva puta u dom ostavljeni štenci, ili ovako pored kontejnera. Dolazili ste i vodili ste štence, hvala vam na tome, ali to je poenta neodgovornog vlasništva, verujte mi, ne mrzim ljude, ali morali bi da se ljudi kažnjavaju za ovakvu vrstu neodgovornog vlasništva. Evo, samo da vam kažem, vaš komšija Jovan Vitošević i njegova devojka Ivana Pavlović će biti zaduženi da naprave kontakt sa gospodinom Budom, koji inače imaju neku vrstu saradnje, jer i oni imaju ljubimca. A samo adresa? Samo trenutak, gde je adresa? Adresa, dame. Joj, ne znam, ali ćemo saznati. Kažem, a vašu adresu? To je pored braći Jerković 117, ona žuta zgrada u braći žuta. Jerković. Tako je, bravo. Tu je jedan kontejner i pored tog kontejnera stoji jedan metalni betonski krug. Deca su kućiće stavila u taj betonski krug pored kontejnera i nemaju gde. Jeste, i plaču svi tamo, tamo je tuga velika. Jeste. I hrane ih. Neko im drpio mleko juče, znate za to? Šta je bilo? Drpio im neko mleko, stavili su nešto za mleko da imaju... Znam. I to je nestalo. Ja živim ovde u braći Jerković, ja sam prošli put zvala kad je gospodin Buda bio, upravo koje ja probleme ovdje imam s ljudima. A kad govorimo o prljavštini, ja dajem vodu u kućicu, on kaže prlja, a pored mene sve prljavo. Ta isti prlja, niko ne vodi brigu. Ja kupljam ovo što ste vi rekli. Hvala vama što ste mi podržali, ja sam napomenuo za neke štence u braći Jerkovića, ali vi ste ovako baš... to učinili na pravi način. Hvala na tome i hvala što ste se uključili. Biće urađeno. Biće, čim izađem iz studija, biće odrađeno. Hoćemo to da uradimo. Hvala vam na tome. Plan za dalje. Kada je veterina Beograd u pitanju? Šta radite dalje? Naš plan je isti. Mi ne menjamo ni pravac, ni smer. Imamo u planu isto što smo imali i ove godine. Svakako, malo ćemo prilagoditi... program poslovanja ćemo malo prilagoditi nekim novim uslovima i nekim novim pojavnim oblicima, ne samo u veterini, nego u društvu uopšte, ali o tom potom, mislim, eto, valjda ću doći do nove godine još jedan puta. Sve zavisi od gospodina Glavaša ovdje. On pravi rad. Šali se, pa ne šalim se, tako je. Budo, hvala puno na poseti i mislim da je bilo vama korisno, vama. Zanimljivo. Izuzetno, jedino što je prekratko, ova emisija treba da traje najmanje 3,5 do 4 sata. Jeste. Ne rekao smo nikako onu priču, nikako ne rekao smo o ovim patičarama. E, samo da kažem, reći ćemo. Ovdje ću ja da zamolim našu produkciju da mi stavi jedan kanabe. Čebence, jastuče, pa ja se preselim lepo ovdje, tako, tako. Gospodine Darko. Nešo, hvala, najlepše. I samo jedna napomena mala. Kada zoohigijeničari, ispravno sam rekao, vrše aktivnosti hvatanja psa ili neke druge životinje, znajte, oni su divni glumci. Znači, oni ciče, vrište, otimaju se. Znači, niko ne povređuje životinju. Znači, jednostavno... To smo 300 puta pokazali i ti upravo hejteri, kako reče gospođa. Idu vesti, hvala. Ja moram sada da kažem to, da ne probimo to vreme baš toliko. Idu vesti. A onda nam stiže gospodin Braca Petković, gospodin Vladimir Tomčić, pričamo o old timerima, vidjet ćete koliko će to biti također zanimljivo, a sada naravno ovo što rekao, vesti.